Ima godina kako su me nagovorili da kupim tavicu za kestene. Ja zaista ne znam, pokušavam godinu dana doznati zašto ta tavica ima rupice. Čudo jedno, niko ne zna odgovor, a eto, to je tako. Svi to podrazumijevaju. Jučer sam iznenađen, pročitao nekakav tekst, kaže, eno, radi kestene u mikrovalnoj. I radio sam jučer 5 minuta, a za ovu tavicu treba 20 minuta. Ali znate što je problem? Ja sam vam sentimentalno patetični starac. Ja sam, ostalo mi u mozgu, to je kad si prestar. Bakice naše su imale one tavice od gusa. Ja ne znam, vi znate što je gus, to je teško željezo, 3 čovjeka trebaju da nose tu tavicu. I onda su one, kad dođe jesen, pa bude hladno, čujte, evo jutros je hladno. Onda one zapale one pećina drva, jeli, imate onu platu, jeli, vruće, grije, a one onda uzmu te tavice od gusa, pa stave te kestene i meni se to toliko sviđalo. Dakle, ja priznajem, ja sam sentimentalno patetični starac, ali mi se vraćaju neki filmovi, valjda je to normalno u tim godinama, jeli, mikrovalna, je, predivna je, htjela moja ženetna i sad ne koristi ničemu. Evo, napravio se jučer kestenje, pa je rekla da je super okus, dakle, nije mikrovalna za baciti. Ne kažem ja da je, ali evo, u ovo šugavo vrijeme, crno, sivo, kišu i tako dalje, ja sjedim kao patetični, kažem, starac i razmišljam i dalje o tome zašto tavica, a ima ih tisuće i skupljih i boljih, ja sam naravno kupio najjeftiniju jer sam, jel te, da prostite, jel? Zašto ima ove rupice? Ja vas molim, budući da smo se dogovorili da će Putešestvije biti naš intimni kanal, javite mi zašto te tavice, moderne, nove, imaju rupe i zašto naše babe nisu trebale tavice sa rupama. Šta ćeš? Možda je ovo bolje, možda je pametnije, možda je solidnije, ne znam. U svakom slučaju, pošaljite mi odgovor.